Grad na vodi. Pogled se zidi na Kalemegdana. Mirjana! Molim, Romene. Zašto nikada nismo posetili onaj deo grada? Misliš na one visoke zgrade levo od nas? Zato što taj deo nije sasvim završen. To je Beograd na vodi, a ja bih pre rekla Beograd ka nebu. Neobična arhitektura, apsolutno drugačija. Kule visoke preko 100 metara, luksuzni stanovi, poslovni prostori, ogromni tržni centri. Ukratko, grad okrenut ka budućnosti. Fino. Sve se razvija punom brzinom. Šta je tu fino? Milenijumski izgled Beograda potpuno se menja. Ovaj projekt ima mnogo protivnika. Kritike ne prestaju. Svuda je to isto. Svađa između starih i modernih je večita. Gde su stara dobra vremena, uzvikuju jedni. Progres se ne može silom zaustaviti, bune se drugi. Beograd na vodi za mene to su splavovi, plaže, život na reci, a ne život nebu pod oblake. Dozvoli, ovaj kvart će biti lep. Već ima zelenih površina, ima drveća, šetača, duškejova, save, biciklista, ima sveta. Kad se sve završi, svi će se diviti novim perspektivama grada. Kako se zove novi kvart na desnoj obali Save? Kakva je arhitektura u tom kvartu? Zašto Beograđani kritikuju progres? Kako Mirjana zove novi kvart?